Nova arhivska postavka će biti izložena kao stalna postavka Etnoparka Tulba, odnosno Narodnog muzeja Požarevac, koja će biti predstavljena široj publici 21. jula na dan obeležavanja 300 godina od potpisivanja Požarevačkog mira. Radovi su u toku u Etnoparku Tulba i očekuje se da do subote budu završeni, kada će doći predstavnici ambasada, potpisnici i mirovni posmatrači iz Evrope, predstavnica Narodne skupštine Republike Srbije, predstavnici lokalne vlasti grada Požarevca. Tendencija je da započete aktivnosti na Tulbi budu samo prvi korak ka realizaciji jednog velikog kulturno-zabavnog kompleksa. Izdvojili smo značajna sredstva za uređenje ovog objekta, ovog mesta. Kao što vidite, radovi su još u toku. Biće tu nekih i malih iznenađenja. Što se tiče uređenja ovog šatora, biće tu i određene i arhivske izložbe, nekih novih dokumenta koji do sada nismo imali ovde u stalnoj postavci. I koliko sam obavešten od tih nekih drugih muzeja koji su nam dali ta dokumenta, i grad Požarevac je dobio ovlašćenje, odnosno naš narodni muzej, da to ostane u stalnoj našoj zbirci, znači stalne postavke. Ono što će biti možda zanimljivo za naše sugrađane, one lutke koje su ovde predstavljale potpisnike mira, urađene su ponovo, znači od balističkog materijala, i to su sada stvarno izuzetno verne kopije lica ljudi koji su potpisali ovaj požrevački mir. Ima tu još dosta nekih iznenađenja koje će biti ovde. 21. jula ovde će se održati obeležavanje požrevačkog mira upravo u ovom delu. Mislim da će to proteći sve u najboljem redu. Mislim da što se tiče požrevačkog mira ne treba objašnjavati značaj istorijski. Požrevac ima jedan pun kapacitet da ovaj deo gde je potpisan požrevački mir, da u budućnosti uradimo određene projekte, da obogatimo tu zbirku, i već smo o tome razgovarali sa direktorom Narodnog muzeja, pa čak smo došli na tu ideju da se uradi jedan projekat i da ovde, ako mogu tako, nemojte mi zameriti, kažem, da bude jedan istorijsko-zabavni, naučni park upravo ovde na ovom mestu Tulba, i sigurno ćemo već ove godine i uraditi jedan takav projekat, da uradimo još nekoliko replika šatora turskih, zatim austrijskih, sa određenim voštanim figurama, sa određenom, znači, izložbom, što ovako po meni bi i tekako bilo interesantno, posebno mlađim naraštajima, kada dođu ovde, da sve ovo ne bude samo suvoparno, da se pogleda zbirka, da se održi predavanje, nego da vide autentično kako je izgledao upravo taj period prilikom potpisivanja požrevačkog mira.